U duhu prazničnog raspoloženja i želje za širenjem radosti, osnovci iz Nove Pazove organizovali su novogodišnji vašar koji je oduševio čitavu zajednicu. Učenici su se udružili i uz pomoć mašte, kreativnosti i talenta stvorili pravu malu oazu novogodišnje čarolije. Na štandovima su ponosno izlagali ručno izrađene predmete, a svaki od njih nosio je pečat pažljivo uloženog truda i ljubavi u izradi. Danas smo tu da bi skupili pare za humanitarne svrhe. Pripremili smo kolače, ukrasne papire, mafine i tako te stvari. Koliko je bilo potrebno vremena i truda da se sve ovo uradi? Pa oko nedelju dana. Očekujemo da skupimo dovoljno novca da pomognemo deci. Mi smo se ovdje okupili zato što mnogo volimo i da se družimo i povodom nove godine. Ove jelke smo najviše se potrudili za njih. Nama se baš sviđa i svi kupuju te jelke, baš su lepe. Onda smo pravili ove sa pompomima, ukrase za jelku. I ove isto ukrase za jelku. Ovo nam je prelepo, nam je ispalo, najlepše nam je to. Koliko je lepo da se ovakvi događaji realizuju kod vas u školi? Mnogo, ne mogu da opišem, prelepo je. I u svakom razredu u kom sam bila, baš su se potrudili da urade sve. Nastavnici i zaposleni u školi izrazili su ponos i podršku zbog entuzijazma i angažovanja svojih đaka. Ja sam iskreno oduševljena prvo samim odzivom, zato što su deca bila presrećena da učestvuju kako niži, tako i viši razredi. Kao što ste rekli, raspust je počeo, ali oni su rado došli da danas ovdje sa nama podele radost i njihove rukotvorine. Ovaj bazar ima veliki značaj za socijalizaciju dece. Samim tim što su se oni odazvali i došli u ovako velikom broju, a i roditelji sa njima, nama jako znači i negde nam daje tu povratnu informaciju da su negde i te vrednosti kod dece jako razvijene i te humanitarne vrednosti koje su u današnje vreme preko potrebne. Ono što je dodatno oplemenilo ovu inicijativu jeste humanitarni karakter vašara, a novac prikupljen od prodaje bit će usmeren u dogovoru đaka i njihovih nastavnika. Ovakvi događaji su podsjetnik da je duh praznika u deljenju i brizi za druge i da su najlepši pokloni oni koji dolaze iz srca.